I pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. Ja sam Luka i danas nastavljamo Minecraft preživljavanje. Ja sam ovdje opcrtao kako će nam kuća izgledati i gdje ćemo da je gradimo. Pa zato počnemo. Ćemo ovako 4 u vis i ovako. Ja sam ova drva i sve ovako nasekao između epizoda zato što iskreno da vam kažem nemam pojma kako pauzirati Fraps. A nisam htio da vas smaram sa tim kopanjem, sečenjem drva i tako. Ja sam kamen iskopao tamo negdje u pećini nekoj tamo daleko odavde. Tako, idemo ovamo još. Nadam se da će biti dosta drva. Ovako. Ajde dođi ako smiješ. Ma, se kapir sam. I idemo sad ovako. Opet nešto operi su nas, nema veze. Sad je 10 i 46. Završit ćemo u 10:56. Ovako. Sad, idemo dalje. Ovako. Kao možda što čujete, kupio sam nove slušalice i platio sam ih 1000 dinara, ali dobre su, Intex. Iz Win-Wina u, mislim da je Novi Sad, sad nisam sasvim siguran. Ovako, što sam se drva, ne vezem, idemo. Ovako, prozore ću da izbušim kasnije. Ovako, idemo dalje. Tu, tako. Više jedan bosanac. U ovoj epizodi ćemo samo završiti kuću, nabušiti krov, prozore, ne nabušiti krov, izbušiti vrata, prozore i sve ostalo. A u sljedećoj epizodi pravimo, kako sam zamišljio, nekakav čudan drugi sprat. Nadam se da će se svidet. Ovako. Ovako. Konačno. Jedva sam dočekao. Znači bušit vamo. Mislim, vrata bilo dobro vamo da se buši. Nisam siguran, čekaj da vidim. Tu pa da se vamo izbuši. Tamo. Tu. Da tu gleda kuća. Ili da izbušim vrata vamo. Ne znam. Ne vez. Ovako ćemo. Ovdje ćemo za sad ostiti vrata. Ko? Mogu bi da i napravim vrata. Stvari da bi se još bolje ideju. Čekaj da vidit ćemo to. Ovako. Ovako ćemo tu da. Već kad imamo drveta da ne štedimo. Onda ću ovako odmah na početku. Samo da spojim. Sad kad smo promašili. Nismo, dobro je. I ovako. Ima 1, 2, 3, 4. Vamo 1, 2, 3, znači 5. I vamo ćemo još ovako. 1, 2, 3. Možeš malo, ovako. I sad će mi trebati malo ovog drveta. I to ćemo se tako ovdje, to sam tek sad shvatio da sam mogao raditi, ali nema veze. I ovako. Tako.
Gledaj ovo, majko mila, što sam smotan, ko Bosanac. Tako. I tek sad sam shvatio da nisam napravio kameni mač, a imam kamen. Koji sam ja bolit. Ovako, tu. Evo ga, tada. A bolje, malo. Tu će nam biti kuhinja, ovdje će nam biti taj prednja soba, ali za sad krevet će da stoji tu. Okreću kasnije prenavesti gore. Neće, ajde, ne vezem. Malo ćemo sličiti, stvar nećemo, tamo ćemo staviti. Tu imamo što imamo crafting table, to i 4 kovčega. Ali to mogu i tamo ostaviti, pošto ovdje nećemo sad. Sad ćemo crafting table tu, sad nema veze, sad još neću. Crafting table tu, tako, space tu i ovako, tu, ove gluposti. Vidim, imam željezo. Milina. Ne tu, vrati vamo. Pa da, iskopao sam kad sam išao kopati kamen. Idem to i to. Nek se to ispeče pa ćemo napraviti mač. Što samo da vam napomenem, igram na normalno. Zaključali smo, znači stalno se igra na normalno. Vidno polje, upravljanje, sve to tu je. Tako. Nijemo da osvojimo neke gluposti. Da. Ima kube, već kad imamo. Stićemo zemlju, semenke, kameni mač, drveni to jest. Ove gluposti mi još možda mogu poslužiti. Ne. Koji si jedan Bosanac, držim shift i ne veze. Šta je? Izvinite zbog ovoga, ne veze. Idemo dalje. To je to. Ovdje je crafting table. Napravit ćemo štapića. Stvarno se napravit ćemo svega. Štapiće. Napravi. Milina. Od štapića ćemo napraviti mač. Željezno. Rekli smo. Ovako. Tu. Šta sam ja sad napravio? Kuj se, ne veze. Neću se buniti. Morat ću ići ponovo kopati da ja snimam šta smo napravili. Lopatu. To. Mač i lopata, sikira i kram. Mogu da ostavim štapiće. Sada bi mogli napraviti vrata. Dvoja. Ako vam se sviđa... Ako vam se sviđa texture pack, napišite mi, ako ne, ja ću da ga promijenim. Imat ćemo jedna stražnja vrata. Ako... Brzo ćemo promijeniti vrata, gadna su. Idemo da ostavim tu ugalj, od drveta mogu ću vamo. Kops. Tako ću. Evo što odspavamo i možemo privesti epizod u kraju, ali prije toga idemo da malo nakopamo. Ovo su stražne. Nije, jest, nije. Nije, jest, nije. Jest, stražne. A na stražnje moram izaći. Jo, koji si jedan Bosanac. Eno ga, pesak. Moram nešto ubiti. Ubio bi zeca, ali... Ne znam. Ovo je pesak valjda. Po zvuku mi se čini, ali nisam siguran. Jeste pesak je. Da. Izvinite se zbog ovoga. Dobro, nema veze. Idemo ovako. Znači želim da mi se vidi tamo gore da ima peska.
To mi je bitno. Jedino to mi je bitno.